ljudi, u novu epizodu danas ćemo igrati Skywars na Sarmicraft i krećemo. Koja li je ova mapa? Au, ovo bože. Pored mene je moj drug Nemanja. A ne, si bre, koji ti je igra? Neki ludak jeste. Veliki. Otišao svi u pitku materinu kod njega. Ne psuj ludač. Op, neću. Otišao sve u pitku materinu kod njega, a da priča za sebe. Koji će mi javac. Pujust. Ili kakav mi je druge. S kim se ja druže. Znači, ljudi, imam ovdje dole 6. Treba da imam. Okej. Da li imam? Uzmi vol, uzmi... Ja sam ti vol. Sorry, nisam loš. Uzmi ove... Ender perle. Čekaj, vrate, šta? Prošla epizoda jeste bila dobra. Ali kad si rekao Ender oči, ja se šogiram. Možda ljudi ne znaju šta je šta. Eto, dobro. Pa ne... Imaš šta ovdje ima? Samo strelja. Ne znam da li kupimo instant zdrav. Kupi, dovoljno ti je to 2 i neki ako neš pošli. Nego gleda nešto sad ovdje. Šta da zamenim umjesto ovo. Stavit ću ovako. Stavite tu pošli. Treba mi rane. Nisam dobro igrao na Sarmi jer radi prema stilu na Sarmi. Nemam pojma. Da ti pravo kažem. Gdje li je onaj ovih? Izvinite što ja ovako tiho pričam, a ne mogu komentar, ovako tiho pričam. Imam ovih onda. Ljudi, šta je na ovdje bre? Oblar bre. Mutu ću ja povećam čonko. Na 3 su. Što je to čuti? A? Mrš. Vrći se Roše na ostrovo. A šta sam radio? Sad se heal. Sad sam se zeznao ko niko. Ko najveći noob. I isto Ja ovaj kad napit. si Uroše krenuo da kopaš u prošloj epizodi PS-a da se briđeš. To znam, to se nego onaj lik je na spawnu. I on mi hoće da me skinu. Slušaj, ako imaš si sad Ender oči, No. Sam ja za onog lika. to vidi ti samo Rocklinga i ajde Samo ti. ovo me ne bušlijančine jedne. A gledaj, koji sam ja proje. Ljudi, ako pitate što ovako loše igram, zato što mi previše baguje. Šteta što nisi snimao prošlu partiju. Ono šteta, bila baš dobro. Koja je prošla? Da. Eto kako se odvalio. Rekao sam. Gdje se ovaj teleport? Šta je ovaj lik sad uradio? Idemo, čekaj, dakle sam ja došao? Odande. Idemo malo. Vidi, znate da ja koristim neki moj skin koji sam imam kadio i da dam Urošu, napovedio bi svaku partiju, čim bi mu vidio facu. Viš kakav si ti prvo zapaljen skinova. Ne, to sam radio ono na foru kao što ima neke buljave oči, ali nisam ovoliko retardiranje. Sad ću da ga pokušam da ga skinem. Nema šanse da ga skineš. Mislim, da ima skide jedan. Ovaj Enč. A šta baš? Pazi mene, Enč. Misli ti si gore od mene? Ako se A bra. čuli ovo nešto... To sam si ja razvalio glavu svojim smunom šakom. What the fuck, sine, odakle ko zadnje? Svo je puno Batmanova. Kontam gdje su veliko. Kontam na Sad ću da te Sargović kad bude. ljudi, iako cepnem ovdje, a to će biti sigurno, izbacit ću epizodu. Epizodu, kako sam to dobro rekao, ali nemam gledat. Čekaj, da li... Sve misliš da ću se ja vratim, ali da li ovdje ima... Pogledaj dole u donjem
Nisam baš nego pratila igru. napitak regeneracije. Regeneracija. Šalim se bre, regeneracija. Nancy, bre, bit ću te. Dobro, čutim. Pa da, samo piši, ajde uzmem jednom za poklon. Šta je ovdje? Gdje mi je opet? Možda na iPad da bude. Vidite na rečniku i malo. Što mrzim ove lijančuge. Vanja. A ti Nancy ka? Znači Ja ljudi, to ono sve posveću. neće da bude epizoda baš bega. Svaki Neće bude baš svaki dan epizoda kad bude krenula škola, sutra. Jebaj. Opet ja ću kretenčina jedno Obra, stopo jedno. šta ti? Ne mogu da ga pogodim. Ne mogu da gledaš, jer otkriću ti položaj. Ko kad pucaš i Pa. snajper. Eto. Joj, jebem ti, ender oči upiknu. Rošev, rod. Jebeš ovo, pokušaj ga ubiješ ovako. I to je ljudi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u nekoj. Gledajte samo da vidimo. I ćao.